Ne, nije, ne smije se puno ulazi, izlazi, bjež pa ga pobrk. Ali, slušaj. Na 480 probaj. Veruj. Ja mi da sam ja čuo vamo pucanje, da. Kaj mene radilo, brate, na 480 radit će tebe prefekti, evo. Eno ga. Glavni ulaz od škole. Stoji, zidina, zid, očo. Amo, amo. Moš vozit? Sada. Znači bio da nije baš sada neko, gotovo neko. E, čujem ga. Tu stoji. Ujebote, bok, šta sam ja napravio se. Mrtvi. Oba dva. I ubio. Oba si ubio. Oba si ubio. Kada? I jednog. Kada? Kada? Me je zabavio, ja sam ga sa X-om ubio, brate. Znajme mi se ruke, gdje će skoro. Ali ovo smo dobro, ovo je dobro. Ali orema. Glas SKS to. Možda bi ima. Stani, gdje je drugi? Koliko je vam rod? Evo, prikenulo. Ne znam, nešto desi. A na 720 ga turiš, brat. Aj probaj, ajde sad. Ustaj kaži probaj. Neću. Radiš ništa iš. Radiš ti prefekcije, majke. Neka. A što ne vidiš ti da... Otvori ti imaš onaj kurac, moram ti da govora uruđaj. Na tom tvom uruđaju da li mora se skine neki program pa preko njega da prikačiš. Kontaš? Nije botio.